sam dala naziv imperativ kretanja, što je referisalo zapravo na imperativ brzine i hiperprodukcije koji se danas u društvu nekako podvukao pod kožu svima nama. Ono što sam želela da prikažem na slikama jeste jedan tanan i fini pokret lokvanja, što je nekako motiv koji se provlači kroz sve moje slike. Generalno, ta zaljubljenost u floru i faunu se smenjivala iz jednog u drugi opus. Čitavo deo, sve ove slike posvetila sam nekako upravo tome, toj tematici lokvanja. Često sam oko samog lista formirala određene koncentrične krugove koji više nekako liče na prostiranje zvuka po svojoj metrici i nekako po izgledu, nego što izgledaju kao kretanje samog lokvanja. Želela sam nekako da referišem i na neki tihi vrisak koji možda taj lokvan kao jedan pojedinac upućuje svojoj okolini. Generalno, bila sam inspirisana i knjigom koja se zove Tajni život biljaka, gde može da se dosta toga pronađe o životu uopšte flore i o tom raznovrsnom i bujnom i kvalitetnom životu biljaka koje, od kojih sam čovek može nešto da nauči, pogotovo ovaj antropocentrični danas. Postala je jedna Goetheova teorija o arhetipu biljke, odnosno prabiljci. Nešto kao Platonova vizija gledana kroz oči jednog umetnika, koja govori zapravo o... nadovezuje se na neku mikroevoluciju koja je nastala i priča o tome da zapravo ni jedna biljka nije u svom konačnom obliku, kao što nije ni jedno živo biće, i on upravo priča o tome da bi božanska ljubav delovala na nekog i mogla da menja jedno biće, uopšte živo, to biće mora biti u pokretu. Na taj način je govorio o tome da zapravo svaka biljka ima svoj pokret i da je njeno kretanje samo drugačije, suptilno, minimalno i nevidljivo nama, iako biljke imaju gomilu senzora koji su i bolji, superiorniji od naših, imaju određena šesta čula koja mogu da pokriju svih naših pet, pa čak i više. Na neki način to mi je od uvek bila fascinacija i želela sam često u radovima da referišem na taj neki, na neko tihovanje, na tišinu koja se stvara, ali isto tako na taj neki minimalni pokret koji sam gradila tim nekim finim, da kažem, meditativnim potezima, jer mi sam rad za mene predstavlja nešto tako što može, što je koherentno uopšte i samom izgledu tih predmeta. Nazivi koje stoje ispod svake slike nisu beznačajni. Oni su ono što bliže određuje i samu sliku i nekako neki širi, da kažem, objektivniji narativ koji može da se uveže u samu sliku. Imam određenu ideju kako da gradim scenu i šta želim da prikažem i ko je taj narativ koji želim da stvorim. Pak na određeni način pokušavam to da prikažem, ali nekako više nekim suptilnim, nekako više suptilnije, ne toliko ekspresivno i ekscentrično, nego da pokušam da stvorim nešto što se, da prikažem nešto što se krije ispod površine vidljivog. Tako bi određeni nazivi zapravo referišu na neku ličnu utopiju, na neku atmosferu koju želim da prikažem određenim delom, koje nekako može i šire da se shvati, zavisi kako je kome bliže. Sama simbolika lokvanja varirala je od jedne kulture do druge i u prošlosti. U određenim tradicijama on se pominje kao simbol čistote, nežnosti, čednosti, ali i snage. Meni je lično bila jako zanimljiva ta pojava jedne biljke koja često izgleda jako tanano, kao na primjer u onim Živernijevim vrtovima koji su toliko nekako prepuni tih lokvančića koji su jako tanani i njihova suptilnost nekako ne može
tako često i očigledno da se poveže sa njihovom snagom, jer je to jedna biljka koja raste u mulju i u vodi, koja je za nas često prljava i vidimo je kao nešto nepoželjno, ali ona je zapravo za njega kao pojedinca jako, jako korisna. I često sam, znači često dok uzimam lokven kao objekat, odnosno biće koje je u centru i koje je primarno, oko njega generišem scenu i njega koristim kao objekat koji će i dalje ostajati suptilan, koji će referisati na taj imperativ kretanja, odnosno koji će nam govoriti o tome da šta god se dešava u spoljašnjosti, kogu god se prilagođavali, uspevali, postoji neki, da kažem, malo tiši načini da se neko, da neko postoji, da neko obitava i da postigne nešto što je jako i snažno, što vidimo upravo kroz tu biljku. Tako, na primjer, ukoliko sam govorila o introvertnoj osobi, kao što sam, na primjer, ovu sliku nazvala introvert, ja sam pozadi postavila jednu eksploziju koja na neki način kao da odudara od same, od samog prednjeg plana, dok je taj lokvan ima samo jedan, samo jedan talas na sebi, samo jedan, da kažem, pomak. Nekako on ostaje postojan, čvrst i uspeva nekako da, da postoji u tom nekom sistemu promene. Thank you.